Ljudi moji, Impe i ja smo zarobljeni od opasnog ubice. Da, da, dobro ste me čuli, Impe, brate moj, halo? Pa gdje smo mi ovo? Daj mi objasni, daj mi objasni, molim te, kakav je ubica u pitanju? Pa šta ja znam, jebote, ubica, moramo pobjeći kako znamo, nemoj se ništa halo, slušaj me, Impe, halo, smir se, ljudi, prije svega nek lajkuju ovaj video, ukoliko želite još bježimo od nekih jako, jako ludih i jezivih stvari u Robloxu. Znači, idemo na ovom klipu, 303 lajka, znači 303 lajka, lupite subscribe, upalite zvonce i obavezno dođite danas na live u 6 sati, znači link imate svi dole prvi u deskripciji, logično na trovu, uglavnom, Impe, ajde. Otvaraj se, sad se otvori Impe, odmah. Impe, nećeš ono, nećeš. Mislim da si ti kriv, ti sam sajepu. Mrkonju, ti pa jesam, kriv, jesam ti rekao da dođemo u kuću strave i vidi šta se dešava, majmune jedan. U kuću strave i užasa, šta ćeš moramo? Pa strava i užasa, vidi ovog, halo? Jesi majstore. Jesi, Jim, jesi dobro, Jim, brate moj, on će nam izgleda, ljudi moji, pobjeći da pobjegnemo odavde. Dobro, Impe. Halo, šta je ovo jebote? Ja ne bi ulazio u ovaj voz duhova. Impe, nije mi dobro. Tobi! Au! Šta je to, Impe, kakvi su ovo šljizmisli? Ne znam, sjedaj unutra. Neki šljizmisli, jel treba sjest? Ne treba, bješ. Bješ, mislim da moramo pješke. Znači, pokvario se voz, tako da moramo pješke, ja. Impe! Checkpoint, dobro? Dobro, pas da nam sam voz ne stigni, dobro? Opa, neće, ne radi voz, sve u red, sve ekstra, sve super. Auuu, ljudi moji, ja ne vjerujem. On sam ode. Pa šuti, možda moramo da pratimo balun, aha. Ja ga ne pratio, ali šta da se radi, ljud, lajkujte ovaj video, lajkujte video, braću, ukoliko još uvijek niste i obavezno ocijenite ovaj obi od 1 do 10 dole u komentarima. Ooo, nije ti zubaš one, šta je ono? Kakvi su ono zubi dole? Ja se uvijek jezim kad vidim ovaj zube u grlu. Ježim. Aha, dobro. Kad vidim zube u grlu, šutim šta me ne pita. Pa ja ne znam da li je ovo grlo, Impe, ali očigledno je pećina sigurno, znači, op, dobro. Grlo, ja što je u grlo. Dobar, Impe, znam se da pukne balut. Šta? Jel čuješ full damage kad skočiš? Čuo sam, znači, Impe, kakvi ovo zvukom dolazi od ozdu? Šta viče ovaj, quickly? Ovaj je čudan, brat. Ovaj, brat, Jim, čudan. Ma, čudan, možda je Jim ubica. Možda je Jim ubica, možda je Jim zarobio nas ovdje, zatvorio nas. Ajde, Impe, ajde. Op, cup, idemo. Dobro. Pazi, Impe, kad ne ostane za ovo malo kosije na glavi. Pič. Jaba, pazi, konjadine. O, Impe, preglasno je ovo u meni. Dobre. Pa, preglasno je kad hoće da nas pobiju, šone. Dobro, šuti jebote, bez... Impe! Poginuo sam šan. Impe, da smo poginuli, ali dobro je tu što imamo čekom. Ja sam poginuo konju jedan. Ti skriv što se rano skočio da letno je, ne. Uj, dobro je, mislio sam da ću mi opet da poginu. Šute mi je do pjesmi, jel? Impe, šta je ovo? Šta je ovo, jebo? Pa nemoj polako što nadne. Smir se, ko je ovaj brat? Jesse Rocky, halo, kako si mi, jes dobar? Lajkuj video ukoliko nije dobro. Impe, kako si proživio ruku? Zgrabilo me, nisam preživio, eto probaj. Nije teško, Borast. Da nek te uzme ruka da viš kako. Marš konjino, što bi me uzimala, ajde, Impe. Ajde, sad će ti pas, gledaj sad. Sekunda da me uzme. O, Impe, šta je ovo, kakvi su ovo krikovi, nekako šuštanje, ne. Halo, dobro. Pa ventilacija dole, voda šone, ovo ono, znaš. Njegov, ventilacija te jeba, ba ja, dobro, u pravu si. Ne peljaju cijevi, treba pročistiti cijevi. Pa koliki je cijevi, ovo se slabo ičuje, to je to. Novi checkpoint je tu, ljudi moji, bravo, Impe, konju, jedan, nek sti pao budaletno, jedna, idemo dalje. Te ne čuje. Ustro sam se ko grlica, eto šta. Dobro je, pa znam, vidim ja smrdi nešto. O, nikad se popije. Impe, ajde gore. Ajde porazi. Joj, vidi ga, nismo sami šo. O, nismo sami, pa nije samo nas zarobio. Dobro, mislio sam da će da padnem, ali sve je okej, sve je super. O! Eto, pa što skačeš ko kengur, daj mi red. Pa eto, rek, ne znam što. Ajde ljudino, ajde brate moj. Dobro, polako, samo polako. Ste uspjeli? Nismo još. Oj, kada sam sad pao, ta što bi se ranio. Oj, ja zaval da padim. Oj, šuti, Impe, da vidiš koliko je ovo dugo, brate moj. Ljudi moji, evo me gore, gdje si, Impe? A ti stigu, kad stigu, majmune? Stigu, ja skačem kod kengurčina.
Pa vidim ko majmunčina hoćeš da kao, šta je ovo, kakve su ovo ove, kako se zove ljudi vam? Testere, vidite ovo ljudi, aaa, pogledajte ovo, braćo moj. Aaa, el me testera nabišo. Dobre, šut jebote testera, znači sam da se izvučemo odavde i svi seće bi kako treba. Ma jebo tebe majmune, ajde gore. Imamo u ovno, aha. Ajde gore, jaj, jel moguće da ćete morat opet čekat im? Jesam pobjegao ja ovu. Isto lažeš da si pobjegao? Nisam im, pa ajde čekam te. Evo idem, joj, što nismo pobjegli sad već odmah. Sluti vidi ovo, kako creepy izgleda, halo brate moj Jim. Ma ovaj ništa ne zna Jim, bježim te. Oj, polomio sam se. Evo ga što, evo ubijice, evo ubijice. Impe, ubit će me jebote. Impe, drž ga, on je tvoj liši. Ovdje ne mogu, ovdje ne mogu, ja sam mrtav. Mislim da znam gdje treba Impe. Ja sam mrtav što na dne. Impe, mislim da znam gdje treba, brate moj. Daži da poginem. Oj, ajde. Ajmo gore, oj, eto ga. Tu, šta bi, jel tu uhvatio? Uhvatio me govno. Mene nije, al trenutno sam na ovom čudu, ne znam kako se zove ljud moj, pišite dole u komentarima kako se zove ovo čudo. Veoma se klima, znači nije dobro. Impadine. Jesse Burac, jel te ganja? Ništa me ne pita, evo pobjegao sam, dobro je šutno. Pobjegao sam, dobar. Ubijice, što ne hvala u neki Impe. Šta je? Kad treba izaći? Aha, dobro. Dobro, izašao sam nekako, ne znam kako sam izašao. Hajde požuri ja. Ova mucka me plaši. Ne može brže. Kakvi horror filmovi Impe? Ferris Wheel ne može brže. Slušaj, horror filmovi su mila majka za ovu. Što ne, kad ja znam da kada izaći? Sa, vidit ćeš, sam ćeš, to je to, eto. Aaaa, samo izašli, ajde vam, ajde vam, dolaz, dolaz. Vi daski lebde u zraku, šta je? Jebote, daska biža zakovane, ne znam, nije nekako s čudom podrešte, pa vidiš, gledaj balona. Joj, dobro. Oj, čuj što se čuje. Pa škripije, evo Jimmy opet. Isto korno pjesma ona. Bježi Jimmy u tri pipi ripi materipi, će sad Impe. Šta je ovo Impe? Ne ser. Nemoj sretni. Impe! Evo ga, ko je što dobro? Ovo štiti Impe, jebote fes! Što ne baš, što? Ništa te neći, Impe, ništa te neći! Ni od tebe ništa nisam čuo, konjima jedna. Šta je ovo bilo, ljudi moji? Usro sam se, sad kad se nisam usro. Vjerovatno vam je preglasno bilo, ali vjerujte mi, i meni je. Znači, i meni, opa. Ja sam tebe jedva čuo, koji izburete da sam mi se ničuo? Ma ja tebe nisam čuo nikako, što je najjače. Opa, moram opa. Dolaze ovam, idemo. Ovako, dobro, usro sam se. Malo je falo, šuti. Kako se zove ovoj, ovaj, nije, sekira. Sekira, majmune, opa, dobro je. Polako Impe, nemoj da te tako ugla udari. I fazona udari me na drugu stranu, ja padao na treću stranu. Ne, Impe, ja sam poginuo. Pa si smotan kad si. Poginu, pa i ti is poginuo konjino jedna. Ne, ne, opet me udari, a nećeš više i ja ti ga. Ti si smotan, boga. Što sam ja smotan? Hajde više, dolaz, čekam te, evo. Dobro, proleti. O, pucka. Oj, jebo tebe, Impe, ovo je nemoguć. Impe, kako prijeć ovu burazu? Jesi smotan ko konj. Proslo. Bravo. Ne, Impe, neće. Buraz, znači čekam. Sad ću ti reći gdje, evo vidiš gdje, evo. Evo, od prilike ti je ovdje ispred mene, pola metra. Ma ne, nema pojma, Buraz, neće ovo nikad prijeći. Ja ne mogu da, jesi smotan toliko ili se noga smotis? Impe, nemoj mi jaz govna, molim te, ko brate te moli. Pa vidi ovo, neće glupan brže da trči, da Bog da se usro. Ajmo, moštitno. Ma ne, ljudi, izbrojite koliko sam puta umro sam na ovoj zamci, ja već ne znam. Ajmo, moštitno. Bravo, e, pazi se. Ne! Bježi konjino, hoćeš da poginim zbog tebe, budalo, jer ne da sam ovo prešao. Šta je ovo? Ne znam, šuti, gdje ovo idemo? Ajoj. Eno ga, Niki, šišmiš. Šišmiš, ja vidim. Dvorac travi užasa, šon. Jeboli te i dvorac i travi. Vi, i užasa, dobro. Ne, Impe! Ovo me gađa, šon. Pao sam, Impe. Opet spao, jel moguće? Sreća ima checkpoint. Ma ti nis normalna. Oj, što ne vatri, šta je ovo? Šut sam polako, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vidi vatre, brate. 5, 6, dobar. Kakve su ovo vatre im padne, šta je ovo? Oj, nemam pojma, brate, ali okreće se zanimljivo. Ej, eto poginuo sam. Jes poginuo, neka hvala po. Ajoj, ljudi moji, vi pogledajte mi plamenova ovdje neki zajebaci. Do sad nisam vidio nešto oko što se okreće. Šut Impe, ne čuj vjetar, mislim čuj vjetar duva, plamen udara. Plamen, ajde tu ćeš pasti, šone, tu si poginuo. Oj, ko će pasti? Vid neće. Ej, konju jedan, ne! Impe! Šta je? Dobro je, uspio sam. Ej, jesam, smotan, opet sam poginuo. Ima, tu je checkpoint. Ozbiljno. Dobro je, pao sam. Pa pao neće glupan da se gore popne, jaj. Šišmiš, šone. Oj, šut jebote, šišmiš.
Impe, ja ne mogu vjerovat. Pa ja ne mogu, če, ljudi moji, jel vi vidite ovog boga? Joj, gotive, šone, da vidiš. Šuti, evo te gotiva, op, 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 op. Oj, saš vidjet nešto. A, u, brate, ovo mi se sviđa. Op, dobro. Ali mi kod da smo u nekom paklu trenutno. Pa ne znam, moguće, pa nije kod da smo u nekom paklu, budaletno jedna. Eto, ja prešao. Šta je ovo, Impe? Kakav ovo speed ima? Flash, flash. Jeboli te, flash, pa nisam mislio da danas da i flash postane. Flash. O, a? Hajde, trči samo. Flash, trči. Nije fels, konjino jedna. Oj. Možeš ti to. Impe! Skočit ću, dajmo sad. Aj, aj, aj. Kako sprešu ovo iz prvi? A, jel moguće da spao? Moguće, moguće, veoma moguće. Opa, idemo možeš sad ponovno. Možeš ti to, ajmo, trči, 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 trči. Opa. Idemo, opa. Opa. Dobar, dobar, nije ovo teško, nije teško, zanimljivo. Pa nije teško, ajde više. Oj, šutim, pe, toliko brzo trčim, brate, da ovo nije normalno. Op. Eto, eto, te padaš tu, padaš tu. Marš govno jedno, evo me, Impe. Oj, vidi ga. Oj, dobro je, dobro je. Sad mi šone skačemo. Gdje skačemo? Sad skačemo gore, hop, cup, poskočit ću, znaš, fazon. Ja, ja, pa taj fazon, ja, hop, cup. Šta je ovo, Impe? Molim. Skoč, skoč. O, ne prvi. Jel moguće, Impe, tu uopšte skočiti? Oj. Dobro, moguće. Oj, neki zvuk ovan što se nešto ruši, što ne lava, ona ispada. Šuti, oj, mislio sam da će pas, dobar. Eto ga. Jesi prešao? Nisam još. Nisi još, pa kad ćemo preći, Impe? Pa ne znam, idem ja, mrtav sam ovdje. Boga, što si mrtav? Oj, ne moramo sad. Ne daj Bože, napadnijem sad. Ne! Jebote fes. Uzeo sam checkpoint izgleda. Stani, uzeo sam checkpoint, šu, dobro je. Skočio sam, sad poginuo sam da vidimo gdje je, kud je, šta je. Joj, budale, što sam ga nasamario. Baš dobog da se ustruo, što me truliš, budaletno jedno. Baš sam te istruo. Oj, u lavu, šone. U vulkan, a! Impe! Pa kad ćemo pobjeći odavlje? Ne znam, idemo sad u kuću smijeha. Molim. Ja, ja. Kako bolan smije? Opa! Dobro. Dobra, šuti, ovo sam očekivao. Impe! Šta je ovo, što on udaljava mi se nešto? Šuti me, šta je ovo optička varka nešto? Šta je ovo varka od pića, optička varka? Šta bo na ovo, o budale ljudi, šta priča ovaj, znači ja ne vjerujem. Optička varka, konj, ajde! Impe, ma nema pojma, slušaj me ljudino. Šta je? Znaš kada će ovo prijecat? Neka, neka, ajde sam ti hude, samo trči, moramo prijeći. Opa. Opa, to ne. Opa, šta je, jesi prešao? Gdje si ti? Pa poginuo konjino. Poginuo bio. Pa evo opet poginuo, je. Ja ne mogu vjerovat, šut molim te, Impe. Oj, ovamo varki, šone. Boga, ti još? Boga mi, auuu, nisi svjestan. Neke, piu, piu, piu. Šut. Piu, piu, piu. Šut. Evo, čekam te, šone. Oj. Dobro. Jesi prešao piju piju piju? Prešao, ne, nisam piju piju, prelazim zamke piju piju piju. Aj, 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 zamke, sad zamke pa ćeš piju piju piju. Oj, šutki, šta je ti je piju piju piju? To ćeš da vidiš, moraš se zadržati na jednom više od 5 sekundi. Molim! Ja, jel pogineš? Nemoj me zezati, Impe. Ozbiljno ti kaže. Evo me. Ne, evo, čujem piju piju. Ne valja, Impe. Što čujem? Oj! Šta ovo, pada jel? Jaba! Pogine! Ooo, ne ser! Kako si poginuo, bogat? Ma nemoj me pitat kako sam poginuo. Što je poginuo? Što je strčio? Skakao, skakao. Evo, strči! Ma nema, ba ja kretim udarim u zide. Kaka bazidu? A onaj što se pomira jebuti, njegu. Hajde, oćeš piju! Piju, piju, šuti, piju, piju, piju! Ko pije? Ma ne znam ovdje ko, šta se pije! Copi, copi! Op, dobro je. Eto. Poginuo sam, ne može, ovo je nemoguće. Jesmo prešli. Šta je sad ovo, boli? Ovo je nemoguće. Molim. Ovo je nemoguće, brat, poginit ćeš. Ko će poginu? Eto, stvarno, pravo si. Ljudi moji, ja ne znam šta se ovo dešava, ali ovi što spravili ovo, definitivno nisu normalni. Skači, lakše će ti biti. Pa evi, ja sam to skonto, ali buraz moj, opet, kako da ja znam? Prešao, prešao, idemo, džiži. Dobro, prešao. Oj, šone. Šut, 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 nemoj me šanadat sad. Op, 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 dobar, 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 dobar. Oho. Dobar, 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 to je to, to je to, to je to, prelazim, Impe, Jesse, buraz. Evo me na rolo kosteru, ne čujem te, šone. Bogati. Boga mi. Ma, eto te tu sjediš, burazer, man. Al bježimo, sigurno odavde bježimo. Evo me, sjedam i ja. O, šta je ovo ovako glasno, šuti, Impe. Ništa te ne čujem sad.
A, ljudi moji, šta se ovo dešava? Dobre, konjino, dobre! Ja, jo! Šta je ovo? Ljudi, nije dobro, ne valja, lajkujte video! Hajde, bolan, koliko... A, joj, vem, te život je jedan roller coastera, koliki je? Hop. Jes pobjegu? A, šo ne? Šuti, oj! Impe! Joj, šta bi, jesmo pobjegli, buraz? Jel ovo moguće? Jesmo pobjegli? Jel ovo moguće, izgleda da smo pobjegli, pa je, brate. Ja ne vjerujem, ljudi moji, braćo. Svaka moja. Svaka čast. Uspjeli smo da pobjegnemo, ne pitajte nas kako. Uglavnom, mi ćemo ovdje sada stanemo. Iskreno se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, like, share, subscribe. Posjetite ovog ovdje majmuna i to je to. Veliki, veliki pozdrav Šonta. Vidimo se i čujemo uskoro. Boj.